dan svima. Kao i svi laureati pre mene, prvo bih voljela da se zahvalim organizatorima i idejnim tvorcima nagrade Svetislav Milić na ovom priznanju. Hvala. Takođe, veliko hvala vaspitno-obrazovnom sistemu Kreativno pero, a pogotovo osnivačici Aleksandri Nedeljković, koja me je predložila za ovu nagradu. Zajedno svima vama, hvala na tome što prepoznajete i vrednujete mlade ljude i njihov rad. Srećna sam što je ova nagrada posvećena upravo mladima. Znate, moju generaciju često one malo starije karakterišu kao empatičnu i nezainteresovanu. Mislim da su ovi mladi ljudi ovde dovoljni da dokažu suprotno, a sigurna sam da nisu jedini. Kad razmišljam o aktivizmu, shvatim da je to moj način, a verovatno i svih drugih koji se bave sličnim aktivnostima, da već sada učestvujemo u kreiranju naše sopstvene budućnosti. Zapamtite, nikada niste previše mali da napravite promenu. Zbog toga, još jednom hvala organizatorima na tome što upravo tako ovom nagradom oni prave promenu i daju prostor i priliku da se glas mladih čuje. Hvala.